Neobične rase pasa. Izgleda kao pas, ali lice mu govori drugačije. Majmunski pinč je mala, ali ekstremno neobična rasa poreklom iz Nemačke. Njegovo ime doslovno znači majmunski pas, i to nije slučajno. Izražajno, splošteno lice, tamne oči i raščupana dlaka daju mu izgled koji mnogima deluje jezivo i gotovo neljudski. Ova rasa je nekada korišćena za istrebljivanje pacova i glodara u kućama, štalama i radionicama. Uprkos maloj veličini, on je hrabar, brz i izuzetno borben kada je to potrebno. Po karakteru je inteligentan, tvrdoglav i veoma samouveren. Ne zna da je mali pas i često se ponaša kao da je mnogo veći nego što jeste. Veoma je vezan za vlasnika, ali zna biti rezervisan prema nepoznatima. Mnogima izgleda kao mali demon ili majmun. Ovo je pas koji ne pokušava da bude lep, već da bude nezaboravan. Zapratite naš kanal